Šta je sve do sada urađeno u okviru projekta Mladi i dijaspora u kojem učestvuje i Staropazovačka kancelarija za mlade, zatim kako se odvijaju planovi i kako će izgledati dalje koraci u njegovoj realizaciji, bile su teme sastanka na rasadniku Brest kojem su, pored volontera kancelarije za mlade, učestvovali i predstavnici Ministarstva omladine i sporta i Međunarodne organizacije za migracije kao i supervizori projekta. Ovo je treći deo projekta gde organizujemo sve ove aktivnosti i letnju školu ovde na rasadniku u okviru interkulturalnog leta. Cilj projekta jeste kreiranje nekog održivog sistema koji će povezati mlade ljude u Staroj Pazovi sa mladim ljudima u dijaspori. Također imamo plan, pošto je u toku izrada lokalnog akcionog plana za mlade, da implementiramo mlade u dijaspori. To će biti, trebalo bi da bude prvi lokalni akcioni plan u Srbiji za mlade koji će imati mlade iz dijaspore i samim tim ćemo omogućiti povezivanje lokalnog stanovništva, to jest lokalnih mladi sa mladim u dijaspori. U ovom projektu učestvuje 5 kancelarija za mlade iz Srbije, kao i predstavnici naše dijaspore iz Pariza, Minhena, Istanbula, Beča i Bratislave. Pre svega da kažem da je kancelarija za mlade Stara Pazova pokazala veliko interesovanje i pre svega kvalitet u svom radu, svojim aktivnostima koje dugi niz godina sprovodi u cilju unapređenja kvaliteta i položaja mladih u vašoj opštini. I ona je izabrana da učestvuje u ovom projektu ne samo zbog svog kvaliteta i angažovanja i motivacije, već i zbog velikog broja Slovaka, odnosno ljudi koji su rođeni ovde u Pazovi, koji su Pazovčani, ali koji su iz različitih razloga, što zbog obrazovanja, što zbog traženja posla ili nekih drugih razloga, otišli u Slovačku i danas tamo žive. Na kampu smo razgovarali sa volonterima, učesnicima kampa, gde je počelo i interkulturalno leto sa nizom radionica namenjenih mladima i deci. Imamo kreativne radionice, imamo društvene igre, pravimo stikere, igramo sport, uskoro će početi čas plesa i tako. Svako je doneo po nešto, onako iz cele Evrope su došli, imamo Italijane, Špance, Letonca i slično. Ovo mi je treća poseta Srbiji. Volim ovu zemlju. Ovde u radionicama sa decom pokušavamo da ih zabavimo, da ih naučimo o običajima naše zemlje, pa i jeziku ukoliko žele da ga nauče. Ideja je da prenesemo što više običaja i kulture i da se međusobno upoznajemo. Vodimo računa i o životnoj sredini i životinjama, pa bih ovom prilikom zamolila zainteresovane da dođu i u svoje psa koji je sa nama ovde u kampu. Prvi put sam u Srbiji, do sada mi se sve svidelo. Imali smo prilike i da obiđemo centar Stare Pazove, koja je zaista lep gradić. Kamp funkcioniše odlično, učimo, zabavljamo se i upoznajemo vršnjake iz različitih zemalja. Volonteri su do sada kroz ovaj kamp doprineli u rešavanju mnogih problema lokalne zajednice, a naročito posticanju lokalnih mladih ljudi da se značajnije aktiviraju i uključe u društveni život. Kamp traje do 16. augusta.